cigara de naša noćna mora, kad kažem naša, u sindikatu hemije i nemetala koji je, gde je tigar članica tog sindikata. Vi znate da jako dugo godina sam ja već ovde prisutan, vezan za tigara de, od samog početka realizacije, završetka svih onih nedaća koje su zadesili tigara de i ne bih se vraćao na njih uopšte. Tigara de je krenuo nekim putem oporavka. Naravno, taj put oporavka je jako težak, jako spor, jer je problem u kome se našao Tigara de sa ogromnim dugovima morao da se polako definiše i da se polako realizuje. Moram da kažem da je država Srbija, odnosno Ministarstvo privrede, bilo naš sagovornik svo vreme, da smo preko tog ministarstva uspevali da omogućimo određena sredstva za pokretanje proizvodnje, za repromaterijal, za obrtni kapital koji je bio neophodan. I Tigara de je polako iz dana u dan, iz meseca u mesec, sad već iz godine u godinu, počeo da radi sa profitom. Nažalost, taj profit je uvek odlazio na vraćanje dugova koji se još uvek nisu vratili. Da se razumemo, toliko su veliki da se još uvek nisu vratili. Ali ono što je bitno, bitno je da 80% proizvodnje, najkvalitetnije proizvodnje Tigara AD, jer to je brend, to je srpski brend. I država je shvatila najizad da je to srpski brend, otuda i pomoć države financijska kada je u pitanju Tigara AD, jer takav izvoznik ne treba da izgubi tržište. Ako izgubi tržište, posle ni jedan kapital ne može da mu nadomesti to što je izgubio, ne samo Tigara AD, nego bilo koji privredni subjekt. Mi smo uspeli da sprečimo upravo to, da ne izgubimo tržište, što je najvažnije, i uspeli smo da obrtnim sredstvima obezbedimo proizvodnju. I Tigara AD je dokazao da može svojom proizvodnjom da se takmiči sa svim drugima u Evropi na bazi svog kvaliteta proizvodnje. Sada se trenutno dešava nešto čudno, malo nije čudno, malo se ubrzano rešava problem privatizacije, za koji smo mi već godinama se zalažemo, ali prave privatizacije, da li će ona biti u sklopu korporativnih aktivnosti, da li će biti separatnih aktivnosti ili će država ovo sa svojim učešćem u kapitalu, i ovako je država najveći učešnik u kapitalu u akcijama Tigra AD, privatizovati Tigar i Tigar nastaviti da radi još bolje i još uspešnije. I ono što je bitno, bitno je da Tigar nije više ostavljen, sad je već država preuzela sve aktivnosti oko privatizacije. I ono što je najvažnije, bilo ko kupio ili bilo ko došao u Tigar, moraće da uloži sredstva u opremu, jer to je stara oprema, iziskuje se neophodnost nove opreme, koja će biti još efikasnija, još uspešnija, i tako dobar kvalitet tih famoznih čizama koje proizvodi Tigar i za Švedsku, i za Norvešku, i za Finjsku, i za Austrijsku vojsku. Tu su veliki, jako veliki kriterijumi u kvalitetu izrade tih proizvoda, će biti još bolja i još uspešnija.